jednog projekta, to je zapravo međunarodni projekat u koji se škola uključila 24. oktobra i tu učestvuje 31 država sveta i oni svake nedelje daju po jedan zadatak svakoj školi da ona taj zadatak odradi. Ovaj zadatak je bio pod nazivom Naše malo je nekome mnogo i onda se nastavnica Ivana Bojkić zajedno sa Aleksandrom Najdenov dosetila da ova akcija bude tako što će učenici zajedno sa roditeljima i nastavnicima utkati svu svoju pozitivnu energiju, ljubav u izradu jastuka koji će biti prodavani u crkvi i nakon toga će sredstvo ostvareno od ove humanitarne akcije biti poklonjena onome kome je to potrebno. Da kažemo da će akcija biti, znači akcija prodaje jastuka će biti u nedelju u 9 sati ispred Pazarske crkve. Tamo cena je, da kažemo, Olgice simbolična, 200 dinara, ali znači može da bude znači i veća, je li tako? Da, može cena biti i veća, zavisno od toga koliko može i želi da da. Pored toga mi ćemo staviti jednu kutiju gde će sugrađeni i svi ostali zainteresovani moći da dodaju novac. Pozivam i vas i građane Pirota da u nedelju u 9 sati dođe u Pazarsku crkvu.